Finale reality programa Zadruga desit će se 8. juna i tada će biti proglašen pobednik. Kako prenose domaći mediji, voditeljka Dušica Jakovljević će voditi program iz studija u Šimanovcima po običaju, gde će dočekivati zadrugare kao i svih prethodnih sezona. Ali će takođe ugostiti i učesnike koji su ispali prethodnih meseci, prenosi Blic. Dušica će na kraju proglasiti pobednika i dodeliti mu nagradu. I sve će biti po običaju kao i prethodnih godina, međutim jedna stvar će biti malo drugačija. Ono što je sigurno jeste da će pobednik ove sezone Zadruge odneti glavnu nagradu od 70.000 eura. Znamo da je prethodnih godina to bilo 50.000 eura, a zašto su odlučili da ovu cifru povećaju nije poznato. Možda zato što se šuška da je ovo poslednja sezona realitija Zadruga i da Zadruge više neće biti, a možda iz nekih drugih razloga. Željko Mitrović se skoro na svom Instagramu obratio pratiocima i obrazložio svoju odluku o gašenju realitija. Na preporuku predsednika donao sam odluku da u najkraćem roku, ne dužem od 10 dana, ukinem reality program Zadruga. Verujem da je jedinstvo Srbije i procena predsednika Republike važnije od svake vrste interesa Pinka i mog ličnog interesa, rekao je tada Mitrović. A ko će pobediti u finalu i odneti 70.000 evra ostaje da vidimo. Jedan od favorita svakako je Ana Ćurčić. A šta vi mislite? Pišite mi u komentarima, lajkujte video i subscribeujte se na Trending.